Bog vam pomogao i dobrodošli u još jednu priču. Koliko god se trudio da isplaniram nešto što će nas malo udaljiti od ovih svakodnevnih aktuelnih priča, jednostavno dogodi se u danu kada pripremam ovu priču i kad mi u glavi mi se roje misli, se razumemo, nemam nikakav koncept, ništa, ja nemam zapisano o čemu ću pričati, ja čak ne znam ni kako će se završiti ova priča večeras. Znači, ono što me posebno iritira u ovih dana jeste nešto što se događa u, ali apsolutno svim medijima, ovim naravno, oficijalnim medijima, režimskim, a to je priča o tom čudotvornom leku ivermektinu koji se koristi za lečenje ove boljke. Prosto je neverovatno sa kakvim žarom i kakvim neznanjem, da li je neznanje ili naravno i neke instrukcije koje imaju, napadaju nešto za što ne znaju ni kako radi, niti su probali. Znači, oni znaju da taj lek je opasno uzimati, da je to lek za svinje, krave, koze, ovce i tako dalje, i da to nije za ljude, a uopšte se pre toga nisu ni raspitali, ni pogledali šta gde ima. Znači, apsolutno, lek je registrovan, odnosno registrovan je D-listi u Srbiji kod RFZO pod brojem, sad pazite, N001834. Ako ukucate N, latinično N, i 001834 na pretragu u Google, prvi rezultat koji će vam izaći će biti taj, da ćete dobiti rezultat za D-listu za RFZO. Na kraju to je PDF dokument, jedan sa puno dokumenata, i na kraju svih tih dokumenata postoji lista na kojoj se nalaze i ivermektin i onaj prethodni lek oko koga je bilo puno priče, a to je hidroksihlorokin. Znači, to je lek koji je uslovno dozvoljen u Republici Srbiji. Znači, može ga svako kupiti pod uslovom da ima recept, makar i od veterinara, i ništa tu nije nedozvoljeno ni zabranjeno. Ono što njih najviše iritira, da taj lek jeste upravo ono što su oni obećavali da će biti vakcina. Znači, upravo zbog toga je njima to veliki žulj. Veliki žulj na mozgu. Zato što on ima vrlo visok procenat uspešnosti u prevenciji pre svega, a kasnije i u lečenju oboljenja. Znači, on u 86% slučajeva prevenira bolest. Tako da, ono što su oni na početku obećavali sa ovim imunizacionim sredstvima, potrebio sam reč koju nisam smeo na početku, ali nema veze, ajde, to ćemo nekako rešiti. Ono što su oni obećavali, ovaj lek to upravo nudi. Znači, u kombinaciji sa još jednim antibiotikom, ili dva eventualno antibiotika, on daje zapažene rezultate. E, sledeće na što se pozivaju, oni kažu, nema studija, ima, lažu, 64 studije sa sve recenzijama. Znači, to su potpuno validne medicinske studije i tu nema govora i nema priče. Znači, oni to ne mogu da ospore. Mogu samo da pljuju po novinama, mogu samo da pljuju po drugim svojim elektronskim medijima i ostalom, ali ne mogu da ospore efikasnost toga. Jer je provereno i prvo u laboratorijskim uslovima pre svega, pa onda na ljudima. Znači, sa sve kontrolnom grupom, test grupom i ljudima koji su dobijali ivermektin. Potpuno je sve kako treba. E, sada njima to remeti koncepciju. Znači, sada kada im je posao taman krenuo, malo se zaleteo, da bi stigli do te, danas čujem, odnosno danas i ovih prethodnih dana, ponovo podižu lestvicu. Znate, bilo je 80%, sad više nije 80%, sad je 90%. Znate, do tog broja ovde u Srbiji nema šanse da stignu, nikada. Ali nikada i ni pod kojim uslovima, čak i prisilom. Ja vam to odgovorno tvrdim. Znači, ovaj narod će tolerisati sve to,
ali samo do određene granice. Do granice dok mu ne ugrozite njegov lični integritet. Nema tog, pre svega, nema tog seljaka koji će dozvoliti da mu neko pređe kućni prag naoružan i da ga prisiljava na bilo šta. E sad, jeste da je to grupacija koja je najviše legla na ovu propagandu i koja je u najvećoj meri i dobila to što je tražila. Nije ovo ništa ružno, samo sam tako rekao da bi opet izbjegao tu čarobnu reč koja može da pokvari mnogo što šta. Znači, oni koji nisu, oni neće sigurno dozvoliti da im niko, ma kako dobro naoružan, pređe prag da bi ga ubo. Budi sigurno u to. Znači, od 90%, ma čak i od 80%, pozdravite se, od toga nema ništa. Tražite drugo rešenje, tražite drugu bolest. Tražite nešto strašnije i opasnije. Ovo nije dovoljno strašno i opasno, očigledno, pošto ljudi znaju da postoji izlaz. E, ako nešto bude bilo što ne bude bilo, ne bude imalo izlaza, onda ćete moći da nastavite preko tih 50% koliko sada imate, ali do tada vi ćete imati samo te jedne iste mušterije koje su vam već došle na poklonjenje, a ovaj ostatak nema šanse. Znači, hoću vam reći, nemojte, ja sam prosto danas bio besan, jeli, kad sam čitao, evo, mislim, moja majka čita, ajde da kažem uslovno rečeno, čita novosti, mislim, čita ceo dan naslovnu stranu, ali nema veze. Na naslovnoj strani, preko cele naslovne strane, lek za svinje uzimaju ljudi. Pa nemojte, mislim, stvarno, ne vređajte nikoga. Ako već ne znate kako da zaustavite to, onda nemojte nikog da vređate. Ja shvatam da je ovo priprema terena za zabranu tog leka, ali svejedno, shvatate, ne morate to na taj način da radite. Nemojte vređati ljude. Jer nikad ne možete znati u kakvoj ćete vi situaciji sutra biti. I koliko će vas neko moći da vređa i ponižava. Znate, ja pogotovo lekarima poručujem. I treba da znaju da je ovo što se sada radi, ovo je iskopavanje groba alopatske medicine. Znači, posle ovoga vi više nećete imati nikakav kredibilitet niti autoritet. Vama više niko neće verovati. Ako i do sada jesu ljudi verovali do određene granice, jer se znalo jako dobro šta je u osnovi svega, a u osnovi svakog problema, ne samo kod nas, a pogotovo kod nas, nego u celom svetu jeste korupcija. Znači, korupcija čini sve ovo što nam se sada događa. Imajte u vidu da je taj novac, taj prljavi novac koji ulazi u ovu zemlju na potpuno legalan način, da je to iz jednog depozita koji je ostavljen negde da čeka realizaciju plana. Znači, kako plan odmiče u svojim fazama, tako se oslobađa deo tog novca i tako taj novac ulazi u zemlju. Taj novac se koristi za razno razne stvari. Prvo, za kupovinu rejtinga, znači tog nekog stranačkog rejtinga, političkog rejtinga, kako god. I koristi se, naravno, za kupovinu onih koji treba da budu jurišnici u ovoj priči. Oni koji su organizatori, globalni organizatori svega ovoga, a imate jedan jako lep filmić koji je snimljen i zove se Monopol. Možete ga naći, možda ćemo i ostaviti link tamo, vidjet ću. Jedan video gde je jako lepo objašnjeno ko drži sve u svojim rukama na ovom svetu, znate. Znači, ti isti koji drže konce u svojim rukama, oni kontrolišu sve što se događa u svetu. Znači, sad je summit trenutno G20 u Italiji, u Rimu. Posle toga ide u novembru Glasgow, posle Glasgow u januaru ide Davos. Tu se sada sklapaju kockice. Znači, evo, kažu danas na summitu tom G20 Putin se obratio skupu i tražio je jedno... Znači, šta je najbitnije što je on danas tražio? Najbitnije je njemu bilo da se izvrši međusobno priznavanje vakcina. Znači, da oni priznaju ruske vakcine, a da Rusi priznaju njihove.
Ako je to najvažnija stvar Putinu u ovom trenutku, ako je to važnije od gasne krize, ako je to važnije od onoga što se njegovom narodu događa, a mislim da se njegovom narodu događa upravo zbog toga što je on tražio i da je to sve uzročno-posledično povezano i da to ništa nije slučajno kao što ništa na svetu ovom nije slučajno. Imajte u vidu da je to još jedan igrač istih tih ljudi koji nam sve ovo rade. I nemojte imati više nikakvih zabluda oko toga. Nemojte se više zaluđivati ni sa kakvim ni Putinom, ni ovim, ni onim. Znači, mi sami treba da rešavamo ovo. Mi, obični ljudi koji stradamo od svega ovoga, treba da se povezujemo na globalnom nivou. Ne samo da izađe Šabac, da izađe Subotica, da izađe Novi Sad, Kruševac, Kraljevo, pa i Beograd u krajnjem slučaju, jer vidite da to nema nekog velikog odziva. Mnogo je bolje kada ih napadate onim što je očigledno. Znači, oni vas dovode u situaciju da branite nešto što je svima jasno i što je svima očigledno. Znači, ne mogu više da prolaze sa tim i ne smemo im dati da prolaze sa tim. Treba povući jednu crtu i reći preko ovoga ne možete dalje. Nema dalje. Molim vas, znači urazumite se, prizovite se pameti i počnite da tražite način kako da se izvučete iz svega ovoga. Ja znam da to nije lako. Ali apelujem opet i ko zna koji put na te lekare koji ćutke pristaju na sve to, a dobro znaju šta se dešava. A verujte mi, mnogo ih je. Ima i tamo ljudi koji slepo veruju onome što servira Svetska zdravstvena organizacija. Ali ako uzmete u obzir da je to jedna privatna firma u rukama čoveka koji kaže da nas je previše na planeti, onda ja ne vidim razlog zašto biste vi sledili instrukcije takve jedne organizacije. Ja ne bih. A vi preispitajte svoje odluke. I kažem, posle ovoga, kad se sve ovo završi, ako se ništa ne promeni, alopatska medicina je mrtva. Ne za mene, za ceo svet. Znači, onda ćemo opet ići kod nekih vračeva ili ćemo ići kod ovih ljudi koji se bave homeopatijom, holističkom medicinom, kvantnom medicinom, kod lekara koji upražnjavaju tradicionalne, orijentalne medicinske učenja, tipa kineske medicine, ajurvede ili šta ja znam. Svako će odrediti šta mu je najbliže i šta misli da je najispravnije. Ali, ovo i ovako neće još dugo. Znate, mora da se napravi jedan rez. Koliko god on bio oštar i opasan i strašan i kako god, bit će još strašnije ako se to ne uradi. Znate, razvila se čitava polemika, shvatate, oko toga. Ja sam pomenuo u prošloj emisiji, treba otići iz grada. Naravno, nije to nikakvo bežanje. Znate, nije to što ja pominjem rezervni položaj, to nije nikakvo povlačenje pred problemom. Ali ljudi, ovde ćete imati u jednom trenutku, ako oni urade to što planiraju da urade, a uradit će, i vidjet ćete u januaru kad Davos preseče i kad kaže to je to, kreće reset, bit ćete u prilici da 2 miliona ljudi u jednom momentu nema ni struje, ni vode, ni grejanja, niti hrane. Šta ćete onda raditi u gradu? U selu, iako tamo sada ne živite, iako tamo sada nemate ništa, tamo će vas neko bar nahraniti makar najobičnijom čorbom. Tamo ima ljudi koji imaju zalihe hrane i uvek ih drže. Tamo ima ljudi koji čuvaju velike količine brašna, pšenice, kukuruza. Makar jeli taj kuvani kukuruz, posoljeni kuvani kukuruz, imaćete od čega da opstanete. I drugo, sistemu je mnogo teže kontrolisati ljude koji su raštrkani na velikom prostoru. Najviše vole kad ste vi u gradu, grad je pokriven kamerama i oni tačno znaju u kom trenutku se vi nalazite na kom mestu. Prvo preko mobilnih telefona, a onda i preko kamera.
Znači, ako slučajno se desite da niste poneli mobilni telefon, neka kamera će vas već negde snimiti, softver će da prepozna vaše lice i kazaće, aha, ovaj je bio tu i tu u to i to vreme. Znači, nemojte se zaluđivati da ovde bilo šta možete da uradite. Ovde su vam ruke vezane. I kao što vidite, ljudi neće da izlaze, evo, u Beogradu. Što je veći grad, to je manje ljudi na ulici. To nije slučajno. Zato što ljudi vide šta se događa i jednostavno su isprepadani. Ne žele sebi da stvaraju problem. I opet dolazimo na priču o zoni komfora. Niko neće iz toga da izađe. U gradu mu je lepo, sito, toplo. Ima struje, ima vode, ima svega. Ne mora da razmišlja ni o čemu. Ali, dođe u situaciju da i kad bude hteo da razmišlja o bilo čemu, neće smeti. Jer će mu biti propisano na koji način sme da razmišlja. A to je upravo ovo što se sad događa. Znači, smeš da razmišljaš o tome, ali ne smeš da razmišljaš o leku za stoku. Moje je pravo šta ću ja uzeti. Ako je taj lek za stoku delotvoran, ja ću ga piti. I tu nema dileme i to niko neće moći da mi zabrani. Shvatate? Znači, moja odluka. Jer kako je, da vam kažem, izađu tamo neke feministkinje, znate, na trg, kad se krene negde neka priča o zabrani abortusa, i one kažu, moje telo, moja stvar. A sada, kad treba to, onda više to ne važi. Te feminiskinje budu podržane od raznih nevladinih organizacija, boraca za ljudska prava, Amnesty International, to se jave gomile raznih organizacija koji će da ustanu u njihovu odbranu. A sad kad ja kažem, ne mogu, neću da primim, je li moje telo moja stvar? On kaže, ti si bre divljak, ti si bre otmetnik, tebe treba ubiti, tebe treba kazniti, tebe treba zatvoriti. Mislim, pogledajte koliko to daleko ide. Znači sad bukvalno, ono, iz vremena rata, vraćamo se na Ausvajse. Treba gde god odete da pokažete Ausvajs. Ja jeste, ja sam lojalan građanin. Šta je to drugo nego lojalan građanin? To je ta priča. Znate, opet s druge strane kažem, vidite, novac jeste, radi taj novac, sve to što radi, radi. Ali, ti koji kreiraju ove krize, njima novac nije bitan. Znate zašto? Zato što ga oni štampaju. Oni novac koriste da kupuju svoje pione. Oni pomoć tog novca dobijaju u svakoj zemlji nekog Kona, nekog Tiodorovića, nekog, ne znam nija, Dariju Kisić ili koliko ih već ima, gomile. Janković, ona je iz Niša, ona je ekstrem, ekstrem. Ona je SS. Tako da, može se ljuti koliko god hoće, kao što se i ovaj ljuti za Mengele, pa kaže, pa kako možete, kaže, da me poredite sa Mengelom? Pa on je radio eksperimente na živim ljudima. A šta je ovo nego eksperiment na živim ljudima? Vi imate nešto što je genska terapija, što se prvi put primenjuje na ljudima, što pre toga ni pacovi nisu dobili. I vi sad meni tvrdite da je to bezbedno. Statistike kažu da nije bezbedno. A vi i dalje tvrdite da je to bezbedno i da treba još i još i još i još da se primi, pa ćemo onda biti svi bezbedni. Ne. Ne, više treba podvući crtu i šta je bilo, bilo je. Moliti se dragom Bogu da vam oprosti to što je urađeno i jednostavno prekinuti taj začarani krug. Jer će vas vrteti non stop. Sad je na 7 meseci, pa na veće priča 6 meseci, pa na 4 meseca, pa aman dokle. Dokle. Ako imamo primjere u svetu gde su ljudi, ja sam gomilu toga iznao na svom Facebook profilu. Znači imate tamo, možete naći sve i svašta. Znači možete naći gomile dokaza da u Gvatemali ljudi prodaju to u kutijama, čak ni ne prodaju, piše na kutiji za slučajeve gde se opravdano sumnja da je čovek bolestan, se daje besplatno. Isti taj lek za stoku, uz još antibiotik i još neke preparate koje idu, znači ono standardno D3, vitamin, cink i tako dalje, magnezijum. Znači sve to u jednoj kutiji, vi to dobijete i krenete. I vaše su šanse 86%. Šta je tu problem? Šta je tu problem da se i ovde proba?
Odvojite jedan grad. Koji je grad najugroženiji? Koliko ja znam, Kragujevac, Trstenik su gradovi koji su najugroženiji. Uvek bili i sad su opet. Ne daju više statistike po gradovima, ali znam, slučajno znam da je Trstenik jako ugrožen. Opet, kao i u prethodnom talasu. Pa dajte tim ljudima u Trsteniku pa da vidimo. Ko hoće, hoće. Ko neće, ne mora, naravno. Dobrovoljno je. Isto kao i to. Znači, ljudi, ajmo da uradimo nešto konkretno. Ajmo da pritiskamo neke konkretne stvari da se odrade. Ajmo šaljimo mailove tom kriznom štabu, ministarstvima. Ajmo šaljimo ovom predsjedniku vlade ili predsjedniku države ili direktoru policije i šta ja znam više kome, znate. Hajte da napravimo jedno cirkularno pismo koje ćemo da zatrpavamo mailove raznih ljudi koji mogu da budu odgovorni u celoj ovoj situaciji. Znate. Znači, ako se ta ista policija huška na građane, vidite, možete vi da se skupite ispred skupštine, možete zatvoriti saobraćaj gdje god hoćete u gradu, možete da radite šta god hoćete, to nikog ne zanima. Znači, nikome više to nije bitno kad dođe 300 ili 500 ljudi, što će tu saobraćaj biti zatvoren. Ko je, neko prijavio skup? Nije, ma nema veze. Ali kad dođete pred kuću Konu ili Tiodoroviću, onda kažu, he, čekaj, onaj ko to sljedeće uradi, bit će gonjen krivično. Jer je to neprijavljen skup. Pazite, znači onda kad uradite nešto što njima nije po volji i što oni vide da može da bude pretnja u perspektivi, onda odjednom potežu krivična dela. Onda odjednom potežu zakon. A do tada zakon ne poštuju. Ni ustav, ni zakone. Da se razumemo. Znači, nisam ja taj koji krši zakone. Vi ste, gospodo, ti koji krše zakone. I dok god to radite, nemojte očekivati od ljudi da će postupati drugačije. Znači, ako vi kršite zakone, dajte i njima legitimno pravo, pošto volite mnogo u zadnje vreme da koristite tu reč legitimno, jer oni kažete da je potpuno legitimno. Ti auspesi su potpuno legitimni, ali nisu legalni, ali nema veze, dovoljno je reći legitimno. Znači, potpuno je legitimno da se i ljudi skupljaju ispred nekih članova kriznog štaba za koje smatraju da su odgovorni za ovo što se sad događa. Jer isti ti su govorili prošle godine, kad budemo imali 40% procenat imunizovanih, plus oni koji su preležali, imat ćemo kolektivni imunitet. Pa šta je sad bilo? Sad smo došli po njihovim rečima do 60%. I još uvijek nije dosta. Ne, 80. Kad bude 80, već sad se priprema teren za 90%. E pa neće moći. Ovde prekidamo i završavamo sa tom pričom. Prvo vi učinite prvi korak, pa ćemo onda da pregovaramo oko toga šta dalje. Znači, nemojte iritirati narod. Gomile ljudi su izlečene tim istim ivermektinom. U nekim beogradskim klinikama ga ilegalno daju pacijentima. Ilegalno, pazite, legalno vam zabranjuju da izlazite iz kuće, a ilegalno vam daju lek koji leči, provereno leči. Provereno i dokazano leči. Kogod hoće da proveri, znači, neka ode, sajt se ovako ide, ivmmeta, ivmeta, sa dva m, .com. Idite na taj sajt i pogledajte šta tamo piše. Pogledajte šta piše. I vidjet ćete, naći ćete te 64 studije i naći ćete šta je sve urađeno i naći ćete da je potvrđeno da taj lek leči. Ili to su, pazite, recenzirane studije, znači to je potpuno legitimno u medicinskoj struci. Ne dajte da vas lažu. Nije tačno. Oni nemaju toliko studija o njihovim sredstvima za imunizaciju koliko ima ivermektin. Znači, idite, informišite se i ne dajte nikom da vas laže i da vas vuče za nos. A sljedeći put ćemo pričati o nekim interesantnim stvarima, jer sam ponovo dokopao se svoje neke stare knjige, odnosno nije to moja ta knjiga, nekome sam dao da pročita, pa mi nikad nije vratio, a ja sam sad kupio drugi primjerak i ponovo čitam Komitet 300, Kolmanov, koja je izuzetna knjiga.
pazite, napisana 1991. godine. A ovde, recimo, pročitat ću vam samo jednu stavku. Pazite, čovjek je 1991. godine napisao. Imate tu više tih stavki. Kaže, svetska vlada, novi svetski poredak sa jednom jedinstvenom crkvom i jednim monetarnim sistemom pod njihovom vlašću. Malo je ljudi svesno da članovi svetske vlade još 20. godina prošlog veka počeli da osnivaju crkvu, svesni da je potreba za verom čoveku urođena kako bi imao neki odušak, pa su stoga osnovali jedno crkveno telo sa zadatkom da tu veru oblikuje po njihovoj želji. 2. Potpuno uništenje svakog nacionalnog identiteta i nacionalnog ponosa. 3. Uništenje religije. 4. Kontrola svake pojedine osobe pomoću sredstava kontrole uma i tako dalje i tako dalje, citirajući Bžežinskog i njegovu tehnotroniku. Znači, sljedeći put pričamo o ovome, obećavam, neću se iznervirati kao sada. Budite mi dobro i ostavite mi zdravo pre svega.